Ja sam čisto da izgleda kao da ću se operaš. Ne, nije to da je meni zanimalo samo inicijativno, nego je Šopićku svađu je rekla kako je njoj Stefan priznao da su... Ja sam ti šta rekla. Ali slušao, Šopićka meni u svađu je rekao da je on njoj priznao da se o mene gadi, da kad sam izašao na žurkoviziju sa Filipom, rekao je, pogledaj ovo, stidno što sam bio s njom, bolje da sam bio sa Brendonom, rekao je da je istina da me nije jebao, da mu se nije mogao, da mu se kao prije bi mu se dilo na Brendona nego na mene. Dobro, isprozivao te. Što mi on ima to potvrditi, ona je to rekla. I da, i rekla je još da je priznao da nije imao nikad emocije i zbog toga... To pričamo još od kada ste se smuvali, zato sam ja bila protiv naše veze. Niste, jedno sam je kompatibilna. I zato sam ja jednostavno ustala i samo sam ga pitala, to je konstantno se pristala.